foie de ouă, aduc. Da. Znači, prvo ide ova ruka u njega. I ta ruka kad ga dodirne, vaše telo treba se približiti. Znači, ovo je ovo, ovo za sad nije bitno. Znači, ovo je ovo i ovo. Ova ruka samo vas čuva da vas nož ne bi zakačio. Znači, prvo je ovo, pa je ova ruka tu. Ja sam se slagao, mnogo da biste vidio. Gledajte, prvi deo je ovaj. I u njega pa ruka. Gledajte. I u njega pa ruka. Ruka sa laktom dole i sa ovom, vratite, sa ovom pozicijom šake, tako da ako pokuša krenka vama, da vas vaša šaka može zaštititi. Lakata dole, rame dole. Gledajte. Morate da izađete, znači izvlačite se u kosu nazad. Znači, upa, tera i ovo. Znači, ova ruka ovo gurne, i ova druga ruka mora odmah to da uhvati. Ako ta druga ruka ne uhvati, ako uradite ovo, gle, ovo pa ovo, on će sada da povuče ruku i da mi seče. Znači, ova ruka koja je išla ka njemu, u Ateni, ona se brzo izloči i stavlja se ovo. Tako da on ovde tek tako ne može dalje. Naravno, ovo je prolazna pozicija, ovo je dalje gura ispred vas dole. Ali ova mora da drži. Na druge strane, ne. U njega, ovdje. Ovo kad gurne, ne, mora prođe od ovdje ispred vas i da, to ćemo objasniti posle, samo dođe. Ajde. U ovoj poziciji. Znači, kad ste ušli i izašli, ispustili ga kolenima dole, znači kolena idu, ne mogu da idu samo ruke, gledamo, samo gledamo. Nije ovo, pa ovo. Sad i moja i njegova kolena su prava. Ja tu ne mogu mnogo gledati da kontrolišim. Znači, posle ovoga idu vaše kolena dole, sad su i njegova kolena dole. Niti može da ide negde nogama, ne može mu udariti nogama, a ovo rame je daleko. Ne može da napadne drugom rukom. To je, znači, ova pozicija. Pošto je njegov tok tamo, ova ruka, ovo uvrće i tegli tamo, pomaže tok ovako. Ova druga ruka uvrće, isto pomaže tok tamo i kuk pomaže tog tamo. Tako da, u ovom momentu ja stojim ovako. U ovoj poziciji on ne može da savije lakat. Prvo saviješ lakat. Vidite, probaj da povučeš ruku. Probaj da ideš negdje. Vidite. Znači, morate da uradite ovo. U partnera dole i sad ovo mora da uradite. U pravcu ruke. To je. Ova ruka je pomagala tok tamo, ova ruka je pomagala tok tamo zajedno sa ovom rukom i sa kukom. Znači odavde, kad uđete, pustite ovu ruku i dignete kukom ovo sve. Gledajte, znači odavde, u njega, dole i dignete nogama. Ostavite ruke i dignete nogama. Tako da ovo bude na nižem nivou od ovoga. Ova ruka se izvrne, tako da lakat bude gore. Zašto? Ako ostavite ruku ovako od partnerove težine, savit će vam se ruka. Ruka kad stoji ovako ne može se saviti, može samo se slomiti. Znači, odavde, kad uradite ovo, vi držite partnera. I sad, odavde bacanje ruka. Znači, još jedan gledajte. Znači, odavde, bilo je ovo, ova noga ulazi, ovo uvrćete i diže, ostavite ruke, dignete nogama. I sad uđe kuk. Ajde, pravite. Međutim, vi sad i ovo sve dignete ovako. I ovo dignete i ovo dignete. I sad ne možete više ga kontrolišiti. Ovo mora da ostane niže. Niže. I kad dignete, ovo ostane niže. I sad, ne bacate partnera tamo, pravo, daleko. Zašto? Zašto ako uradite ovako će hod. Treba da uradite pokret tu. Tu je bacen. Znači, gledajte, dole, gore, dole, i sad još kad odete dole, dodate trze kukom. Gledajte, dole, gore, dole, trze kukom. Još jedna druga ruka. Gledajte, dole, gore, dole, trzajte. Pravite, bacite partnera iz ove pozicije,
Vi odavde krenete ovako i onda vam mož dođe ovako. Razumete, on u tom padanju može da vas seca. To znači, kako ova ruka pokazuje kako vaš kuk vode dole, tako i ova ruka ovo drži tamo i vode tamo dole. Tako da je nož stalno daleko od vas. Znači, posle ovoga, ovo je ovo. Da li vidite, ja do kraja dok on ne pada, ja držim nogu. U krajnjoj liniji, kada uradim ovo i bacim, da, u ovoj poziciji ja mogu nož i dalje da držim. A mi to ne treba. Znači, držite i dalje ovom rukom pomažite tog tamo i držite nož dalje od vaše stomaka. Vidite. Probajte. Ako se sećate iz treće grupe vežbe uši run. Vežba uši run i undo se izvodi ovako. Ovo, iskorak i ovo. Ovo, iskorak i ovo. To znači, kuk, prilikom ove vežbe ide tu. Kuk, kada dignete i kada treba bacite partnera, mora da ide tu gde pokazuje ruka. Znači, kuk ide tu. Tu. Ne ide tamo kuk. Vi uglavnom ne bacite kukom, nego bacite glavu. Znači, uradite ovo, dignete i ovako gurnete glavu napred. I partner počne da hodi. Razumete, da? Znači, kada dignete, kuk ide napred. Kuk digne. Kuk digne. Kuk digne. Kuk digne i kuk baci. Probajte. Znači, na rastojanje koje je malo dalje od dužine ruke i nože, kad partner ide svojom